Dobroveče. Dobroveče svima. Dobrodošli u Crnu kuću. Dobrodošli u vašu i našu kuću. Dobrodošli na tribinu Odupreti se zlu. Organizator večerašnje tribine je Udruženje Omladinski centar CK13. Moje ime je Ozren Lazić i poznajem vas sve još jednom ispred udruženja. Ja ću ujedno i moderirati večerašnji razgovor. Hvala vam svima koji ste došli, hvala svima koji nas slušaju preko radija zajednice CK13, a naročito bih se zahvalio našim sagovornicima za večeras, mada kako smo najavili, smatram da smo svi zapravo večeras sagovornici i ovih dana nekako tako je vreme da moramo svi razgovarati. Sa nama su večeras Dragoslava Barzut iz Građanskih inicijativa, Dejana Tanacković, vizualni umetnik, pisac, aktivista, branilac Beograda, možem reći, jedan od mnogih, i Jovan Dražić, student iz organizacije Stav iz Novog Sada. Hvala vam još jednom što ste se odazvali pozivu, što ste izdvojili vreme, naročito Jovanu, što znam da su studenti sad naročito na velikom zadatku i u gužvi. Tim pre ti hvala što si izdvojio vreme. Mislim, svi znate, povod za večerašnju tribinu jeste strašna tragedija koja se dogodila 1. novembra u Novom Sadu. U pitanju je pad nadstrešnice na dvostruko renoviranoj železničkoj stanici. Poginulo je 15 ljudi, 2 je teško ranjeno. Ono što nakon toga sledi jeste jedno turbulentno i dinamično vreme. Ono još uvek traje i zbog toga organizujemo ovu tribinu radi da pomognemo dodatnu artikulaciju, šta je ono čemu prisustvujemo i šta ono što treba da radimo u ovoj situaciji, ko šta treba da radi. Ja ću napraviti samo mali rezime, mada verujem da svi već znate zapravo šta se dešava. Mislim da prisustvujemo nekim dvostrukim talasima i dvostrukim strujama. Prvi talas jeste talas hrabrosti koju predvode studenti i srednjoškolci, pa ako možemo jedan aplauz za studente i srednjoškolce. Drugi talas je, pretpostavljate, talas, ja ću ga nazvati, talasa zla. Vlast na nasilje odgovara uvek još većim nasiljem. U pitanju je neprekidna spirala nasilja. Pa ipak, mislim da se ipak nešto dešava drugačije ovoga puta od 1. novembra. Ako Srbija nije mogla da stane onda, kad je bila Srbija protiv nasilja, možda ćemo i o tome pričati. Puno je tu aktera koje treba spomenuti, možda zašto se to nije dogodilo na jedan odlučujući način. Ono što sada studenti rade i srednjoškolci, ja mislim da nam daju primer kako to treba da izgleda, da se stane i da se ozbiljno zahteva nekakva promena. Kažem, vreme to još uvek traje, mnogo toga se dešava i između ostalog i ova tribina je jedna od tih dešavanja. U tom smislu bi sad otvorio prostor za naše sagovornike, pa bi vas pitao šta mislite dalje ovo što se desilo, ova tragedija ili kroz zločin, dvostruka je stvar u pitanju. Da li je pad nadstrešnice u Novom Sadu nešto drugačija tragedija od prošlih? Ako da, na koji način i ako ne, na koji način i šta vi vidite, šta je ono što je sada drugačije u odnosu na sve prošle inicijative i akcije koje su se ticali pokušaja da se jasno, javno iskaže stav ljudi da nešto ne žele, da se s nečim ne slažu. Pa mi smo samo pre pada nadstrešnice imali, to sam isto zaboravio da kažem, masovne proteste u Beogradu vezano za iskopavanje litijuma. Jako puno ljudi je došlo u Beograd. Misli se da li više ljudi nego 5. oktobra.
da ne bude pitanje da li nam je bio potreban pad nastrešnice, ali ja mislim da je nama nastrešnica na neki drugi način i neke druge nastrešnice padaju već jako dugo. Eto, da pokušam malo da pomognem u artikulaciji odgovora i mog pitanja. Može bilo ko. Tu su vam mikrofoni. Dobro večer. Ja ne znam da li je ovo bio nekakav drugačiji događaj od onih koji su se dogodili već ranije, odnosno svakako jedna od tih tragedija ne zaslužuje da bude svedena na tu reč, na tu tako lažno jednostavnu reč. Mi znamo da je reč o zločinu, dakle nije naravno zahvalno tumačiti niti praviti bilo kakva poređenja. Mi imamo u posljednjih 1.5 godina stravične događaje. Dakle, imamo događaje koji su odneli toliko ljudskih života da se ima utisak da mi zaista živimo u nekoj vrsti ratnog stanja. Dakle, imali smo Ribnikar, imali smo Dubonu i Malo Orašje, imali smo onaj državni teroristički napad u Banjskoj da je 4 ljudi ubijeno. Imali smo nestanak devojčice Danke Ilić o kojoj se ne zna ništa, a odmah nakon toga jedno brutalno ubistvo koje je država sprovela. Dakle, policija je ubila čoveka od batina. Čitali ste, pretpostavljam, obdukcioni nalaz koji je nalik na nekakvo horor štivo gde se iz čega proističe da nijedan deo tela tog ubijenog čoveka nije bio pošteđen užasnih udaraca. Naravno, tome svemu predstoje mnoge godine drugih jezivih događaja, ubistava, zataškavanja ubistava, helikopter, naplatna rampa, ubistvo Olivera Ivanovića, ubistvo Vladimira Cvijana. Dakle, sve su to događaji koji direktno vode ka vrhu vlasti i koji su direktno povezani sa makar nekim činiocima vlasti i to su događaji koji bi u svakom normalnom društvu momentalno proizveli neke vrlo ozbiljne pravne i političke posljedice. Ali ako je sve to što se ranije događalo, makar za nekog, moglo da bude u sferi nekih ajde da kažem, tek nekih osnovanih sumnji. Dakle, ja imam utisak da je razlika u tome, u ovome što se u Novom Sadu dogodilo, to što je kada se ta užasna stvar dogodila, mi smo nekako odmah to znali. Dakle, tražili smo, odmah smo rekli, hoćemo da znamo sve, a sve smo znali. Dakle, svi smo znali da sve ovo vodi direktno ka vrhu vlasti, da je to jedno masovno ubistvo koje je izvedeno korupcijom. I niko u to nikakve sumnje nije imao i naprosto ja verujem da je sada režim ogoljen u potpunosti, a nama je u pomoć ogoljavanju tog režima izašla jedna neverovatna grupacija, jedna grupacija ljudi definisana, socijalno definisana, kulturno definisana, starosno, mislim naravno na studente koji su počeli da prosto učestvuju u jednom razotkrivanju zločina na jedan vrlo aktivan način. U svemu tome, naravno, dao je veliki doprinos alfa psihopata koji je najpre, kao što znamo, lagao, potom je pokušao da laže nešto manje, potom je optuživao, potom je smišljao neke druge gadosti. Za mene je bio jedan zaista vrhunski događaj, onaj prepad na predsjedništvo kada je spomenuti psihopata morao da kao pacov istrčava iz te zgrade, da se uleće u onaj automobil, da beži od studenata, da stvara nekakve lažne
situacije da ljudi veruju da će on da prođe kroz neki policijski kordon, a u stvari se on provukao u neki auto i tako dalje. Ukratko, on ništa drugo od tog događaja u Novom Sadu, od tog strašnog događaja nije radio, sem što je potvrđivao svoju direktnu krivicu. Eto, to bih ja mogao za sada da kao neki komentar na ovo što si ti rekao do sada da kažem. Dobroveče svima. Izvinjavam se na malom kašnjenju. Bio je lančani sudar na izlazu iz Beograda. U poslednje vreme kad god idem za Novi Sad ili mi se desi da je neki sudar bio kad se vraćam ili kad idem, i to dosta govori, i to sve traje satima, ta policija i hitna pomoć i sve to. Nadam se da niko nije ozbiljno povređen, pa eto, tako sam stigla kasnije nego što sam planirala. Ja dolazim iz Beograda iz jedne organizacije, građanske inicijative, koja postoji 30 godina i koja se zalaže za to da Srbija bude demokratsko društvo i da brani slobodu na izražavanje, slobodu na udruživanje i slobodu na okupljanje. Dakle, to su neke 3 osnovne slobode, mi to zovemo pežorativno 3 slobode koje mi branimo. I ono što je nama danas u ovom trenutku, dakle svih ovih godina se mi borimo, naročito vamo od 2016. 17. kada je derogacija ljudskih prava i demokratskih vrednosti počela rapidno da opada u Srbiji. Dakle, bavimo se beleženjem i evidencijom svih tih kršenja sloboda i o tome izveštavamo kako zainteresovane međunarodne aktere, tako i domaću zainteresovanu javnost. Pa ja bih sad statistika sama po sebi ne znači ništa, ali u ovom kontekstu može dosta da kaže, pa ću samo da kažem kada govorimo da mi živimo u jednoj policijskoj državi i da osjećamo, kao što je Ozren to fino rekao, mislim da svi mi osjećamo to da je konačno to što nam je izvršna vlast izjednačena sa vladajućom koalicijom, došlo nam je glave i u bukvalnom smislu. Pa tako, eto, mi smo pribeležili da je samo za mi to zovemo nadstrešnica u našem šitu, u Excelu, 38 ljudi uhapšeno, dakle ne govorimo o onima koji su samo privedeni na informativne razgovore. Mi smo analizirali te slučajeve i vi kad pogledate da tu samo se radi o jednom zastrašivanju i da apsolutno nema, da tužilaštvo ne pokreće procese i da se bukvalno radi bez ikakvih papira, bez ikakvih dokaza, dakle oni primenjuju silu. Kada govorimo o ovim studentskim protestima, takođe smo zabeležili preko 38, zaključno sad smo imali Međunarodni dan ljudskih prava, pa smo izvadili statistiku. Dakle, to su čak u nekim slučajevima, baš ovde u Novom Sadu se desilo da dolazi do kidnapovanja mladih ljudi, odvođenja u nekakve policijske stanice i prosto dakle oni vama priđu bez legitimacije, stave vas mislim bukvalno silom vas uvuku u kola i drže vas 2-3 sata u nekakvim kancelarijama i prosto za to vreme vam ubace nekakav špijunski softver koji je Srbija na neki način custom made napravila, budući da nema novca za neke skuplje softvere, pa ste imali prilike o tome da ove nedelje čujete na koji način se ljudi koji se u Srbiji bore za dostojanstven život suočavaju sa različitim pritiscima, pa čak i to da vas špijuniraju i da imaju sve vaše podatke, što je neograničen polje za zloupotrebu tih podataka, manipulacija, dovođenja u različite kontekste. Evo, baš organizacija u kojoj ja radim je u avgustu doživjela strašan napad kada je čitava jedna emisija na Informeru bila posvećena nama, našoj organizaciji, da su svi lični podaci ljudi koji rade u građanskim inicijativama se našli u nekom specijal Informeru, sve sa imenima i prezimenima, našim platama, našim izvodima, dakle, govoreći o nama da smo mi neki ljudi koji urušavamo Srbiju i želimo Srbiji da nema budućnosti, da smo strani plaćenici i tako dalje. Dakle, to što mi trpimo
se u svakodnevnom životu prosto trpite posljedice. Evo, na primjer, ja živim u jednom delu Beograda, Karaburma, jednom radničkom delu i upravnica sam zgrade i kada je izašao taj specijal, jedna moja žena koja živi u zgradi zajedno sa mnom, curilo je nešto krov, pa sam ja došla da vidim i ona rekla, Dragoslava, ja sam mislila da ste vi ozbiljna žena. Pa ja kažem, pa ozbiljna sam, šta? Kaže, pa kako ozbiljna, gledala sam na televiziji da ste vi strana plaćenica, da... i tako dalje, i tako dalje. Da ne govorim sad, znači to su neki mali pritisci, ali oni pritisci koji su veliki jeste u stvari da vi znate da svakog časa neko može da vas privede, uhapsi, da vam podigne optužnicu za rušenje ustavnog poretka, jer je to jedan od sada najčešćih dela za koje nas gone, dakle nasilno rušenje ustavnog poretka. I zaista, posle svih ovih situacija o kojima smo evo i ovde pričali, mi smo zaista onako bili dosta demoralisani i ovi izbori koji su prošli tako kako su prošli, jer vi ne možete očekivati da u jednoj državi koja je autoritativna i da nas već i Evropska unija i ostale međunarodne instance nas već negde svrstavaju takozvani hibridni režim. Dakle, ne možete očekivati da imate fair izbore. I to je ono što je u stvari najstrašnije. I ne samo to, nego ne možete očekivati da se opozicija konsoliduje i da opozicija istraje kada se sve što se radi, samo se vodi rat protiv opozicije. I ima još jedna stvar koja je tu isto bila problematična i zbog koje su mnogi moji kolege napustile Srbiju i sada sa svojim porodicama žive negde drugo. Jeste i ta što su ljudima ogadili politiku. Dakle, kao da je politika nešto što je jako prljavo i negativno i tako dalje, pogotovo omladini. I u tom se i u moje lično ime i u ime moje generacije zahvaljujem studentima što su nam vratili tu veru i taj moral i tu borbenost, da smo se i mi na neki način jače uključili u borbu. I to je ono u stvari što je najpozitivnije, ako ima išta pozitivno u tome što je pala nastrešnica nama svima na glavu. Verujem, vi ste, evo sad smo u Novom Sadu, verujem da ste vi svi jedni druge zvali i pitali da li ste u tom trenutku neko od vaših poznanica bio na železničkoj stanici. Ja sam isto zvala moje prijatelje i pitala ih da li su se slučajno našli. I to je ono kada vi u stvari vidite da svako to od nas može biti. Dakle, i da je to, po čemu je to različito recimo od onoga što je bilo u Ribnikaru. Ja bih vam rekla da nije puno različito zato što jedno i drugo je nedostatak sistema. Dakle, mi smo već dugo suočeni tome da smo prepušteni sami sebi kao nekakvoj anarhiji kada govorimo o nekim pravama i obavezama kao građani u neke uređene države. Vidjeli smo u stvari jedan javašluk sa javnim finansijama koje služe za finansiranje stranačkih aktivnosti i da se stranka potpuno izjednačila sa onim što jeste država, odnosno sa izvršnom vlašću, a u takvim situacijama vi ne možete tražiti pravdu od tužilaštva i Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva pravde. Ne možete tražiti pravdu od onoga ko vas napada. I ono što jedino mi sada imamo jeste u stvari da imamo jedni druge. Imamo i nekoliko organizacija aktivista koji imamo puno aktivistkinja iskustva u ovoj borbi. Dakle, ova borba više ne može biti institucionalna, ona mora biti, dakle, borba koja u sebi nosi jednu vrstu besa i to je razlika, dakle, u odnosu na, došlo je do neke kulminacije i danas sam čitala te neke pretnje, ono kao dete kad nešto mu roditelji ne ispune želje pa preti da će da ne znam šta uradi, tako i naš predsjednik preti da će da da ostavku. Ta situacija mi liči na prosto na taj neki dečiji, nezrelo neko ponašanje i mi koji imamo prilike da sarađujemo sa ovom državom u nekakvim javnim politikama, građanju nekakvih
dakle, javnih politika, mi jasno možemo da vidimo da ne postoji nikakva volja i nikakav kapacitet, apsolutno ni jedan mali koračić ne postoji s njihove strane volje da nešto zajedno uradimo i da ova Srbija bude bolje mesto za sve nas. To su sve neki interesi i neke agende koje su daleko od interesa ljudi koji ovde žive i koji hoće ovde da žive i da ostanu ovde da žive i da, kao što bi rekao, juče sinoć smo obeležavali 10 godina od smrti Miljenka Derete, osnivača građanskih inicijativa, kao što je on rekao, mi ovde koji smo odlučili da u ovoj Srbiji živimo i da u ovoj Srbiji mremo. Tako se meni čini da oni sve rade samo da bi nas oterali i uspeli su u tome. Evo još ovo, pa ću ovde za sada završiti. Jedna moja koleginica, takođe borkinja za ljudska prava, koja se dugo već bori u Srbiji, i njen muž i imaju dete, su bili odlučili da odu iz Srbije. Dakle, konačno više su kapitulirali, ne zbog toga što ovde ne mogu da ostvare materijalne uslove za život, to im je sekundarno, zbog dostojanstva koje im je ovde uskraćeno. I sada kada su počeli studenti da se dižu, oni su promenili su odluku i odložili su je na nekoliko meseci, i to je ono što su nam studenti dali. To su naša deca. Mi smo se sve vreme pitali, je li moguće da mi svi ovoliko radimo i da toliko volimo našu državu, a da ta omladina to ništa ne vidi. Evo, sad smo u stvari videli da se svaki rad i svaka iskrenost i svaka vrednost se vrati, tako da u tom smislu ja bi ovde završila sada i zahvalila se još jednom studentima koji su zaista osvetlali obraz Srbiji, i ne samo Srbiji, nego čini mi se u ovom trenutku, ako pogledamo šta se dešava u Evropi i svetu i dobrom delu Evrope. Dobro veče. Ja ću kratko, nemam neki žešći komentar, ali na pitanje šta ovo sve što se dešava, šta se razlikuje u odnosu na sve što se dešavalo ranije, ja bih rekao da ono što se desilo 1. novembra jeste drugačije u tom smislu da mislim da je pogrdno da nazovem incident, ali taj zločin, u suštini možete tu da vidite svaki element koji u ovoj državi i u ovom pre svega režimu ne valja. Što nije uvek bio slučaj. Nije svaki put kad je neko poginuo, svaki put kad je bila neka afera, svaki put kad je bio neki skandal, nije svaki put bilo ovako da vi vidite sve što ne valja na jednom mestu. 15 ljudi je poginulo zbog nečije neprofesionalnosti, nekompetentnosti, zbog korupcije, a onda kada se to desilo, onda vidite tu reakciju vlasti koja je tako savršena u poređenju sa svim što su oni radili posljednjih 12, evo skoro 13 godina. 13 godina, ja 22 godine, veći deo svog života ja živim pod ovom vlašću. Mi za to tragično, ako mene pitate. I da se vratim na temu, sve što oni rade posljednjih 13 godina se savršeno vidi u ovome. Korupcija, nekompetencija, laži, totalno izbjegavanje odgovornosti, totalna represija bilo kog drugačijeg mišljenja i svakog ko iskaže to drugačije mišljenje i buni se, sve to se slilo u ovaj jedan događaj. I to na tako jedan očigledan način da jednostavno je apsolutno i većini ljudi bilo jasno, bez bilo kakvog objašnjenja daljeg, bilo je jasno da jednostavno to, da nema dalje, da država ne postoji, da sistema nema. Postoje oni, postojimo mi, postoje oni koji drže neku vlast, neku moć, na koji god način mogu, i postojimo mi koji ispaštamo. Sve to je postalo veoma jasno posle toga na najčistiji mogući način. Mislim da je to razlika. Da je to jednostavno revoltiralo ljude, jer ne znam, valjda im se upalila lampica posle 13 godina skoro, im se upalila lampica i ovo je bilo potrebno da shvate, ok, ovo ne ide, ovo ne može ovako. Ja bih to rekao, to je sve. Izvim, kad kažeš da se upalila lampica, na koga misliš? Mislim u suštini na obične ljude. Na obične ljude koji su, naravno,
delom iz opravdanih, ali i jako velikim delom iz neopravdanih razloga, apolitični, nemotivisani, totalno su u jednoj sivoj zoni gde jednostavno ili ih ne zanima šta se dešava, ili jednostavno samo uopšte nemaju bilo kakvu snagu da u bilo šta krenu. I samo eto, čak i za te ljude, a njih ima mnogo, njih ima jako mnogo, svuda su, i uopšte, znači, ne moramo da pričamo da li imaju 40, 50, 60 ili 20 godina, ima ih na svakoj starosnoj, ajte kažem, lestvici. Svuda ih ima. I čak i oni su se posle ovoga pokrenuli zato što je zaista očigledno sve što nije u redu s ovim režimom ovde se videlo. Dejan, ti si rekao, a mislim da sam ja to rekao, svi sve znamo ili svi smo sve znali. I mislim da, a vezano baš za odgovornost vlasti i to u samom vrhu. I mislim, o tome se uvijek priča. Nikad, mislim da ko čemu, mi koji se nešto bunimo, govorimo o vlasti, govorimo o odgovornosti. Mislim da isto sad sprega mafije i vlasti sad još očiglednija. I ta isprepletanost nekako je zastrašujuća. Kad vidite da se kolima zajedno voze pripadnik MUP-a, narkodiler koji istovremeno radnik javnog preduzeća, pa eto u Novom Sadu se nedavno otkrilo da je direktor gradskog saobraćajnog zapravo deo narkokartela. Dakle, mi imamo posla sa ljudima koji imaju javne funkcije, a koji su privatno zločinci, mafijaši ili deo nekakvih zločinačkih mafijaških struktura. I mislim da to svi znaju nekako. Mislim da čak i ovo što ti kažeš, običan narod ili ljudi koji su možda nekako obmanuti, ja mislim da to svi nekako osete i vide, kako god. Ali ja ponovo mislim i sad, mislim da treba na tome sad, da tome treba poklonimo pažnju. Što je ono što su ipak studenti sada uradili drugačije? Stav je i pre, na primjer, blokirali ste rektorat zbog uzurpacije institucije studenačkog parlamenta, izbora za studenački parlament. Ja kažem, vi ste, ja mislim, zapalili tu neku iskru tih borbi, blokada, stavljanja vlastitih života, vremena, ambicija, ne na kocku, nego u akciju u jednom apsolutnom smislu, do kraja. Odatle sad su se iskristalisali zahtevi. Ja mislim da je vredno da o tome razgovaramo, jer ja mislim da to što sad mi hvalimo studente, da hvalimo tu hrabrost i želimo da se nastavimo na to, ja mislim da treba o tome da razgovaramo. Dakle, šta je ono što studenti rade drugačije, da li od opozicije, da li od udruženja, nas starijih, hajde tako kažem, nekih ovih starijih generacija, ako se isto tako mogu izraziti u ovom slučaju. Možda ti, Jovane, možeš isto. Pa ne znam, prvo ono što mislim da je drugačije u tome što studenti rade, jeste to da studenti nemaju vođu, nemaju predstavnika, nemaju bilo koga konkretno na koga vlast može svom snagom i svim silama da se obruši i targetira. To je prva stvar. Druga stvar, mislim da studenti, odnosno generalno mladi, ali pre svega studenti, su u Srbiji jedan jako dobar socijalni eksperiment. Jer vi imate celu jednu generaciju koja već jako dugo živi u ovome. Stariji ljudi su imali nekad druga iskustva i u mladosti i generalno, ali oni su imali različite periode i različite neke načine života, što lično, što u društvu, a ova generacija današnja, koju ja lično pripadam, zaista mogu da kažem jedan socijalni eksperiment, kako je to živjeti više od decenije i veći deo svog života u nečemu što je katastrofalno, na svakom nivou. Kao što sam rekao malo pre, ne postoji država. I kada imate takvu jednu generaciju i kada krenu da razmišljaju, kada krenu da se edukuju, kada krenu da shvataju neke stvari, vi imate nešto veoma vatreno, imate nešto veoma motivisano, imate nešto veoma jako, nešto što nije viđeno u posljednjih 20 godina.
i više od toga. Mislim da su to neke stvari koje zaista izdvajaju studente danas i ono što oni rade od svega onog ranije. Jednostavno imamo tu neku snagu, imamo pamet, imamo volju koja se nije toliko u tom nivou pokazala ranije, pod jedan, a pod dva, mi nemamo predvodnika, mi nemamo neko koga oni mogu da targetiraju. Znači, mogu samo da nas targetiraju sve ukupno, a mi, hvala Bogu, jer smo veći deo života proveli u ovom režimu, mi znamo kako se nosimo i kako da baratamo sa tim. To je moje mišljenje. Pa, ja sam neko ko već nekih 25 godina svog života radi sa studentima u nekom drugačijem ambijentu. Dakle, ja sam uglavnom u svom radu bio posvećen italijanskim i američkim studentima, budući da živim deo vremena u Italiji, odnosno makar sam živeo, sad vidjet ćemo da li će me pustiti da se vratim nazad nakon jednog dužeg odsustva. Ali u svakom slučaju, kada sam počeo da radim, dozvolit ću sebi uvod jedan, kada sam počeo da radim sa studentima, ja sam bio nekoliko godina možda stariji od njih, dakle, i nekako sam odrastao sa njima. Ja sam se naravno svake godine generacijski udaljavao, to su bili ljudi koji su bili sve mlađi od mene, ja sam bio sve stariji od njih, ali sam nekako od samog tog početka već u sebi imao taj odnos ugrađen da su oni zapravo nešto manje više isto što i ja i da ja od njih mogu da naučim verovatno čak i više nego oni od mene u nekim trenucima i da često prosto i generacijski neke stvari od mene bolje i više razumeju. I upravo zbog toga mi je recimo bilo zaista strašno da gledam juče na RTS-u onu tužnu emisiju u kojoj je bilo 4 univerzitetska profesora, od kojih je samo jedan nastupao kao zaista ljudsko biće. Evo, dozvolit ću sebi zaista da to kažem. Dakle, imao sam utisak prisustvo jedne trojice ljudi koji potpuno omalovažavaju i sopstvenu profesiju i naravno svoje studente kao takve. Dakle, ljude koji su misleći, ljude koji su politička bića, ljude kojima se na onaj potpuno kretenski način prebacuje to što se bave politikom. Govori im se, pa da, vi ste u stvari hteli nešto, ali vi ste zalutali u politiku. Dakle, to već samo po sebi govori o jednoj potpunoj nedostatnosti intelektualnoj osobe koja ima nekakav položaj na univerzitetu, a nije svestan toga ili se pravi da nije svestan da je student političko biće. Ono što ja verujem, ono što ja vidim i potpuno se slažem sa sagovornikom, ja verujem da oni naprosto vide, mislim da režim vide jedan pokret koji se organski širi, koji je potpuno spontan i ta spontanost njih užasno plaši. Oni su se totalno prepali od te spontanosti od koju vide pred sobom i ne plaše se oni, evo to sam teo da kažem, ne plaše se oni toga da će sad, ne znam, opozicija da krene, da, ne znam, upravlja studentima. Oni se plaše toga da će studenti biti u stanju da postanu politički faktor koji će i opozicijom da upravlja, znači koji će da postavi određene političke standarde koji nama nedostaju, da se sad ne vraćamo na greške koje su činjene prošle godine na jednim izborima, na drugim izborima, ali mi imamo sada jednu grupu ljudi koje se na jedan potpuno spontan, prirodan način suprotstavlja lažnim autoritetima. I ne samo da se suprotstavlja lažnim autoritetima, nego kaže ima da igrate ovako kako vam mi kažemo. I ja se samo nadam da će studenti istrajati u takvom jednom jasnom, oštrom i preciznom stavu. Do sada je ta preciznost za mene bila impresivna. Pa ne znam šta bih dodala, ali mogu da kažem da studenti nisu umorni i to je možda ta razlika između nekih generacija
kojim mi stariji pripadamo i njih, ali isto tako ne trebamo upasti u tu zamku da posmatramo to, dakle da upadnemo u tu zamku ageizma, kao što je to bilo u onoj emisiji juče, pa jedino Miško bio čovek koji je nekako poštovao studenta kao biće prvo ljudsko, pa onda i kao političko biće, jer mi smo svi politična bića. Mislim, čim imate status građana, građanke, čim živite u nekoj zajednici, vi ste u stvari jedno političko biće. I puno toga tokom dana je politika od ujutru kad se probudimo pa do uveče kad odemo da spavamo. Dakle, nije politika, naš narod je navikao i nekako, mislim da je tu puno problema sad u ovome što ću reći. Naš narod je navikao da se politika dešava samo kroz političko organizovanje, kroz političku partiju. Ali politika je u stvari, ono što ja radim, ja se bavim javnim politikama, je nešto sasvim veoma, dakle, povezano sa svakim od nas iz ove prostorije, svakim građaninom i građankom u Srbiji i širom sveta. Dakle, prosto to je ono gde onda oni mogu da koriste to da su studenti kao se bave politikom, nije njihovo da se bave politikom. Pa svačije je da se bavi politikom. Bukvalno, dakle, i ne samo da se bavimo politikom, nego da budemo svesni da oni koji imaju manje moći od nas, da se bavimo politikom i za njih i da za njih preuzmemo odgovornost kada oni to ne mogu. Dakle, to je ono što treba profesori da urade i profesorice danas. Dakle, da stanu iza svojih studenta i svojim iskustvom da preuzmu onda kada je najteže i kad treba doneti neke odluke. Pomoći im. Dakle, u to biti podrška. Dakle, ne mogu ja da učim za nekoga, za studenta, ali ja mogu da budem tu oslonac, mogu da svojim iskustvom i svojim podrškom doprinesem nečemu. To je ono što naši profesori danas su na velikom ispitu. I ja bih upravo na njih i nekako i uperila prst i oči i poglede i tražila od profesora i nastavnika tog kadra da stane iza svojih studenta, prvo oni, pa onda, evo vidjeli smo, mene jako raduje što su poljoprivrednici ustali, organizovali se i doprineli do borbi, dakle pomogli studentima i ne samo poljoprivrednici, nego i sva pozorišta i dramski umetnici i pisci i književnici. Vidjeli smo to ovih dana u Beogradu koji su izlazili i davali podršku studentima. Na taj način, u stvari, mi imamo danas jedan širok front, namjerno koristim ovu militantnu reč, iako po svojoj prirodi sam sve, samo nisam militantna, širok front podrške koja mora da eskalira u određenu promenu. Samo je sad pitanje šta se dešava onog dana kada se mi probudimo onaj dan, čuveni dan posle, i šta se nama desilo 5. oktobra i zašto smo mi dozvolili da odemo u jednu potpunu degradaciju, dakle kako se to desilo, i prosto da naučimo da struka i poznavanje procedura i znanje moraju biti naša jedina interesna sfera. Inače, mi prosto nećemo umeti da ovu državu organizujemo. Dakle, državni aparat je kompleksna stvar, državna uprava takođe. I često se mi kažemo kao kada vidite ko upravlja, evo Ozren je dao nekoliko primjera, dakle neki ljudi koji se bave kriminalom, ne samo u svoje privatno vreme, nego i u kancelariji, kao predsjednici opština, kao predsjednici okruga, mesnih zajednica i tako dalje. Dakle, vi vidite u stvari da su to neki ljudi koji zaista, vi s njima nemate šta da razgovarate. Dakle, to su prosto ljudi koji ne vide apsolutno i ne prepoznaju javni interes, i to je u stvari ono što je najtragičnije u ovoj priči. Dakle, vi nikada ne radite za javni interes i vi uvek radite za svoj lični interes, interes svoje partije i ne znam, da vozim najnoviji BMW i ne znam šta sve već. Dakle, bukvalno to je, evo ja sam sad to rekla, to je tako. Dakle, meni je dugo trebalo da shvatim da je to toliko banalno. Pa evo da koristim reč ove tribine zlo, da je to jedno potpuno zlo kojem vi ne znate kako da se suprotstavite. I ono je moralo kulminirati. Dakle, nije slučajno pala ta nadstrešnica.
nisu je baš tako spontano, ni studenti digli, pa mislim, taj bes se nagomilavao, mi smo tu artikulisali, pokušavali ovo, ovako, onako, mi smo u jednom teškoj situaciji, budući da cela Evropa ide ka desnici, da mi nemamo podršku, dakle, kao građani, kao slobodni građani, pa eto, nazovemo kao nekakva opozicija, iako ovde dolazi do teške zamene teza, zato što se ovde svako ko drugačije misli, on je nekakva loša opozicija, mislim, se koristi za tu binarnu opoziciju, dobri i loši, to je ono na čemu ova vlast svoj marketing zasniva i na čemu mi svi padamo. Dakle, oni vas prosto diskredituju ili živimo u jednoj kulturi cancelovanja time što kažu da vi ne smete da se bavite politikom. Dakle, a pritom vi se u stvari borite za, recimo, da dišem zdrav vazduh, da imam socijalnu zaštitu, da ne znam, da imam kuda da hodam, u Beogradu nema više kuda da se hoda, od parkinga, od automobila, nemate, kad idete, ne možete otići do Maksija ili da prošetate psa ili ako imate dete, ne možete kolicima, to je toliko jedan, na svakom nivou, što i ti kažeš, na svakom nivou se vidi ta odsustvo uređenosti, odsustvo javnog interesa. Pa evo jednom da kažemo, dakle šta ova vlast misli? Da ćemo mi ovde kao neki zamorčići u ovom kapitalizmu, sad oni imaju taj veliki kapitalizam iza njihovih leđa, što njima vetar im daje, jer u stvari vi kad živite u ovome što mi živimo, vi nemate vremena da se borite. Vi dođete kući mrtvi, umorni, nije vam do života. Dakle, a ne da sad nešto se borite. Znači, treba platiti račune i tako dalje. Treba platiti kiriju, dakle, krov nad glavom i ostalo. Zato su studenti ti koji u stvari imaju najviše resursa, prvo imaju najviše energije, imaju najviše elana, imaju najviše znanja, dakle, da se bore. To je po meni razlika koja nekako koja je očigledna, ali da se ovo krčkalo i da ovo ima svoju evolutivnu liniju, definitivno je ima. I moje samo pitanje je šta ćemo mi dan posle? To je ono o čemu ja razmišljam ovih dana. Kako ćemo i šta ćemo? Mislim, mi imate jednu situaciju da naša opozicija ovakva kakva je, mislim, takvu imamo, nemamo bolju. Mislim, dobro je da i ovo imamo, budući na koji način se sve oni obračunavaju s opozicijom. Ako je neko od vas bio nekada u poslednjih godina u kontroli izbora, jasno je onda šta se tu sve dešava i koje su to pretnje i kakvi su to pritisci, koji su to novčana moć u odnosu, dakle vi prosto ne možete, to je igra Golijata i Davida, dakle nemojmo da omalovažavamo opoziciju stalno i da na nju stavljamo drvlje kamenje, mislim ne branim, ja sam u svojoj suštini apsolutno za to da živimo u pravednijoj, kogod bio i vlast treba da bude smenjiva i tako dalje, ali prosto budimo realni da u ovakvim okolnostima kogod sedne u tu opoziciju svaka mu čast. Evo, zapitajte se vi, postavite sad sebi pitanje, evo ja ću isto da postavim sebi, da li bih se ja prihvatila da budem poslanica ili prihvatila da budem odbornica i šta to donosi. Dakle, eto kad mi preuzmemo tu odgovornost, onda će se desiti promjena. Pokušajmo s mesnim zajednicama za početak. Ja samo teo da dodam, što se tiče opozicije, iako delom zaista se slažem da ste u pravu u tome da to jeste jedna bitka Davida i Golijata, ali sa druge strane ja lično smatram da mora da se uzme u obzir da u opoziciji kruže manje ili više isti ljudi posljednju deceniju i više. Pod jedan, a pod dva, da su oni u više navrata tokom nekih protesta, tokom nekih organizovanja, svojim postupanjem ili nepostupanjem razočarali narod, a pre svega mlade ljude. I zbog toga su se mladi ljudi, odnosno pre svega studenti, organizovali na način na koji jesu. Mi nemamo predvodnika, mi nemamo partiju i ne želimo da je imamo. Jer ono što smo mi videli u posljednjih 10 godina i više od toga, nam je pokazalo da je opozicija u suštini impotentna. Kako bukvalno, tako i metaforički. Jednostavno, vi imate situaciju, više situacija gde opozicija uradi nešto što jednostavno je totalno kontra očekivanju ljudi koji su skupili neki protest ili nešto i jednostavno tu dolazi do masovnog razočaranja, ne samo među mladima, ali najviše među mladima. Stariji ljudi su već manje više na našu veliku žalost na to navikli. Tako da bih to istakao i samo
kratko ću, jako ću brzo, obećavam. Ja bih dodao na konto toga, na konto što se pričalo o emisiji na RTS-u, jel te, i o profesorima tamo. Ja ovo sad govorim iz jedne lične perspektive kao student filozofskog fakulteta koji je 3 puta bio za pregovaračkim stolom sa upravnim odborom filozofskog fakulteta. Pazi, oni su nama došli tamo i rekli kako oni podržavaju naše zahteve za poštovanje zakona i sve to, ali im se ne sviđa, jel te, blokada, ne sviđa im se sve to, jer to jednostavno nije u redu. Rekli su da nije zakonito i u suštini jeste zakonito. Rekli su da to treba institucionalno i mislim da to, ja ne mogu da mu opišem koliko sa pozicije studenta je to bizarno da čujete. Pazite, to su ljudi koji su doktori nauka, to su ljudi koji su profesori na fakultetu, to su ljudi koji imaju neke pozicije i sa svim tim, ako ćete mi izvinite moj žargon, sa svim tim asfaltom koji oni imaju, vi mislite da oni imaju neki dodir sa realnošću. I onda dođe i kaže vam da vi treba da se u suštini borite institucionalno. Ili na ne znam kakav način. Kao da ne shvataju da institucije nema. Da i vi kad izađete na ulicu samo po sebi, vas niko ne sluša. Da jedan jedini način koji vam je ostao da bilo šta uradite i kažete, a da vas neko čuje, jeste taj način bukvalno glavom kroz zid. Jer ništa više ne funkcioniše. I kad vam dođu akademski građani najvišeg nivoa koji su u nekoj poziciji, doktori nauke i tako dalje, i kažu vam tako jednu nebulozu, mislim da uopšte nema daljeg razgovora i zašto je ovo sve drugačije nego ranije i zašto mi nismo samo razočarani, mi smo revoltirani svime ovime i jednostavno u tome je naša snaga. Bes, nepokolebljivi bes. Vezano za opoziciju, da ja probam nešto da dodam. Ono što, i vezano za politiku, ono što se meni čini, ono što vidim, čujem, kod studenata, jeste to oduzimanje legitimiteta predsjedniku da se pita o svemu. Isto mislim da nemate šta da izgubite, iako svako od nas ima nešto da izgubi, ali vi se ponašate tako da nemate šta da izgubite. Delo mi da ne kalkulišete mnogo, osim na ono do čega vam je zaista stalo i što vam je vredno. Ja mislim da su se mnoge prethodne borbe završavale upravo u tim, kažem, nekim gorčinama. To što se osjetilo da uvijek postoji neka kalkulacija, neko popuštanje i na kraju krajeva neka saradnja sa režimom u nekom saradnja, kad kažem. Neko računanje na režim, kako god. Ono što se meni čini da vi sada radite, vi govorite da je car go zapravo. Dakle, vi bukvalno kažete nisi bitan, nisi važan za ovo što mi tražimo. Možda za nešto drugo će ta instanca biti važna i bitna. Pa eto, ako mi dozvolite da mislim, meni je ta britkost neka, kako bi rekao, ali nešto što ja mislim da svi znamo i osjetimo inače, ali hoću da kažem, mi sami od sebe, ja govorim stvarno iz pozicije vlastite, ali mislim da teško dolazimo do tih stvari. Da li smo umorni, da li smo prosto, da li se dugo obraćamo onima u koje se razočaramo, pa ponovo i pokušamo, idemo zajedno i tako dalje. Stalno je to ono jedan korak napred i dva koraka nazad. I mislim da nam je uvijek da nam često nedostaje ta neka ključna hrabrost. A to je ta hrabrost da se stane. Pa evo ja bih samo pročitao neke od zaista neverovatnih parola studentskih. Ruke su vam krvave, budućnost se ne gradi krvavim rukama. Ako je nepravda bolest, pravda je lek. Etika se polaže sada. Tišina nije lek, borba je naša terapija. Protest je ispit. Ja blokiram gratis. Ne bi bilo ove krvi da je sve po zakonu. Studenti nisu stranka. Nema nauke dok se ne operu ruke. Vi kupujete vaše diplome, ali mi naše ne prodajemo. Zatvoreni fakulteti, otvorene oči. Mislim, meni je, kako bih rekao, inspirativno, nadahnjujuće, ohrabrujuće, mislim, za sve nas koji smo se
pitali ili se pitamo, ili smo se pitali gde su mladi, šta oni rade. Sad kad kažemo mladi nam održavaju lekciju, treba pomoći mlade. Sad, i mislim da smo svi prozvani, da nisu sad u oči samo ni na studentima. Studenti rade i slažem se u tom smislu sa Denom. Ja se stvarno nadam da studenti neće odustati od ovakvog načina rada, mišljenja, delanja, od ove politike koja nije stranačka, zaista nije stranačka, koja je zaista, mislim da je ovo neki novum u smislu, on postoji možda u manjim nekim formatima, ali nije toliko vidljiv, ovo je vidljivo. I zato je, utoliko je to značajnije. Dakle, moje pitanje je sada vama, šta mi treba da radimo u ovoj situaciji? Da ne pokvarimo stvar, da ne zglaznemo, da se ne vratimo starim boljkama, kako da ovu radikalnost zahteva, nije to bilo i zahteva, radikalan način postavljanja zahteva, kako da se ova hrabrost koja postoji kod mladih, kako da se proširi na druge i ko šta treba da radi u ovoj situaciji? Pa ja mislim da je beše bivši gradonačelnik Miloš Vučević, jel? I sada predsjednik vlade rekao je možda jedinu istinu u svom životu pre izvesnog vremena, kada je saopštio svoje iskreno čuđenje zahtevima za smenu nekih ministara, zahtevima za smenu vlade. Onda on čovjek rekao, pa kaže, pa šta, zašto, pa mi smo većina, pa mi ćemo opet te ministre da vratimo ili ćemo dovesti neke naše ministre. Zašto biste vi tako nešto zahtevali? I mi prosto treba da mudre reči tog ne tako mudrog čoveka zaista uzmemo vrlo ozbiljno u obzir i da sebi kažemo jednu stvar. Isto tako da to poručimo i studentima za koje ja verujem da su oni već do toga došli. Nema polovičnih rješenja. Nema polovičnih rješenja. Više se ovdje ne može ići ni na koji način, a da se ne ide do kraja. Dakle, ovaj režim se ruši, ovaj režim mora da ide u celini ili ukoliko bilo šta od ovog trulog režima ostane, ostaće praktično sve. Tako da ono što ja vidim, znate, ja imam dosta razgovora sa raznim ljudima. Evo, stiglo mi jedno pismo sada iz RTS-a, na primjer, jedna grupa ljudi zaposlenih u RTS-u koji sad šalju jedno pismo kojim izražavaju svoje apsolutno neslaganje sa uredničkom politikom, mogu poslije to i da vam pročitam. Ali recimo, ja zaista ne mogu da razumem, na primjer, ne vidim ni jedno opravdanje da 50 stručnjaka, na primjer, eto, Republički zavod za zaštitu spomenika, koji je pre nekoliko dana, pre par nedelja, više ne mogu da se setim, izašao sa jednim sjajnim pismom, suprotstavivši se odluci vlade i tako dalje povodom Generalštaba. I sad tim ljudima bude nametnut neki partijski direktor. Pa oni imaju apsolutnu dužnost. Pa evo nek se ugledaju u krajnjoj liniji na studente koji su se, kao što sam prethodno rekao, suprotstavili svim tim lažnim autoritetima. Ako su studenti u stanju da se suprotstave jednom korumpiranom rektoru, ako su u stanju, kao što je ovaj mladić prethodno rekao, da se zaprepaste na njihovim nebulozama, iskreno, a to nisu u stvari nebuloze, to su ljudi koji to govore zato što su deo jednog odvratnog sistema i to je to. Znači, svi ti ljudi po javnim preduzećima, svi ti ljudi koje smo mi dočekivali tamo na mostu i gledali kako pokušavaju da nam skidaju šine, da nam seku one tramvajske instalacije koji su bežali ko miševi kad bismo mi došli pred njih, sve dok nisu poslali jake policijske snage od njih 200, onih kornjača i tako dalje, da bi nas sprečili u daljem ometanju njihovog rada. To su sve ljudi koji su potpuno svesni da, kao što se kaže, rade samo svoj posao. Znači, to je ta floskula onih upravnika koncentracionih logora. Dakle, oni rade samo svoj posao, potpuno svesni toga
da čine jedan zločin prema sopstvenom društvu, prema sopstvenoj deci, prema sopstvenoj budućnosti. Dakle, eto, ja ono što zaista želim da vidim jeste da se u studentima jasno formuliše, ja je negde sada predosećam, imao sam prilike i da krišom razgovaram sa nekim studentima i tako dalje, ali prosto negde predosećam da u njima postoji već ta ideja da se nema nazad. I u trenutku kada oni to saopšte i u trenutku kada ovo društvo to shvati, znate, ja sam potpuno uveren da građani ove zemlje uopšte nisu svesni kakvu snagu imaju. Građani ove zemlje mogu da zbrišu ovu vlast ako bi samo imali malo više odlučnosti. Pa ova vlast nema ništa sem puke sile. A znate šta se dešava kad ostane samo puka sila? Umeli smo mi ranije da se bavimo okupatorima. Umećemo i sad. Ja bih samo nadovezala, ima puno definicija moći, ali ima jedna koja je meni jako draga. Moć se meri brojem ljudi koji mogu da stanu iza vas. I kada to shvatite doslovno, ili ti bukvalno, od slovenačkog drvo, pa zato na našem srpskom doslovno, vi onda u stvari zaista shvatite da građani imaju moć. I ono što je sad, što sledi i što danas se ta polemika povela o izborima i raspisivanju izbora sledeće godine i ne samo u izborima, mi koji pratimo šta se dešava, na primjer danas je sazvana radna grupa o menjanju zakona o policiji. To je jako važno zato što u toj grupi nema nikoga osim policajaca. Znači ništa participacija građana, ništa drugo. Dakle, samo policajci su tu. Mislim, kad kažem policajci, mislim i ovi iz Ministarstva unutrašnjih poslova, BIA i tako dalje. I oni sada pokušavaju da ovaj režim naprave još represivnijim. Dakle, vi kada menjate u ovoj situaciji zakon o policiji, vi u stvari uvodite te represivne mere. To da sutra mi možemo da odgovaramo za to što ćemo podeliti ovu tribinu, poziv za ovu tribinu na našem Facebooku ili pustiti mail nekome. Dakle, mi sutra možemo zbog toga da odgovaramo, jer mi na taj način rušimo nasilno ustavni poredak ili već šta. Dakle, ovdje bih završala. Zakoni postoje i oni su uvek dostupni samo onima, kada govorimo o autoritativnim režima, koji su gore na vrhu. A zakoni nikada nisu dostupni ovima koji su dole. I potpuno bih se složila i dakle mi više nikakve šanse nemamo apsolutno ni za kakvu institucionalnu borbu. Možda su ti neki profesori malo zaspali, uljuljkali se ili su suviše umorni ili ne vide, ali mi već dugo, pa evo ja ću usuditi se da kažem i od kada, pa sigurno tamo jedno 2015. 16. godine više nemamo šta da tražimo institucionalno borbu. Dakle, ovo je posljedica toga, jer vi kada ne možete da tražite pravdu, vi onda prosto pravdu morate da nekako uzmete u svoje ruke. Šta treba da radimo? Možda bi tebi drugačije formulisao pitanje. Okay. Ne znam da li razgovarate o tome. Šta vi očekujete od drugih? Kome bi se, ti sad obratio, ne ti sad, ili generalno kada razgovarate, kad čujete i kad vidite ili osjetite podršku, da li ima nešto što fali, ajde da kažem, ili nešto što biste voljeli vi da vidite? Da. Mislim, ljudi dolaze na neka studentska okupljanja ili dolaze nas da podrže. Bukvalno, znači donose nam stvari svaki dan. I mi to jako cenimo, nama je to strašno bitno i nama je svima toplo oko srca kad vidimo da nama svaki dan dolaze ljudi da nam donesu šta god nam treba. Samo mislim da sa druge strane treba se shvati da ne trebamo mi da budemo jedini. Mislim da ljudi treba da shvate da ne treba samo da dođete na neko okupljanje ili na fakultet da podržite
studente koji protestuju. Treba da izađete na protest. Mislim da je to prva stvar. Ljudi treba stvarno, znači, da sa jedne strane, apsolutno sam maksimalno lično kao student i govorim u ime studenta, da sam zahvalan što podržavaju studente u tolikoj meri i tolikom broju, ali takođe trebaju sami da se aktiviraju, da dolaze oni na proteste, a ne da podržavaju studente, ne samo da podržavaju studente koji protestuju. Druga stvar, mislim da takođe da je bitna i mislim da to ljudi stvarno trebaju da osveste, a nisam siguran da su osvestili. Ovo što mi sad radimo, i kao studenti i generalno, ovo je nešto što će jako dugo da traje. Ovo se neće završiti za 2 nedelje, ovo se neće završiti za mesec dana, možda ne ni za 2 meseca, ni za 3 meseca. Ovo je nešto što će da bude dugotrajna borba, zato što pre svega ova vlast se jednim delom oslanja na silu, a drugim delom na ignorisanje. I mislim da pritisak koji mi pravimo i koji moramo da pravimo treba da bude dugotrajan kako bi oni osjetili taj pritisak zaista i kako bi onda krenuli da gube konce. Dok se to ne desi, mislim da nema čemu da se nadamo dok zaista mi ne budemo shvatili da moramo svi da se pokrenemo i da moramo da istrajemo u toj borbi, da se ono neće završiti za 2 dana. To je ono što studenti očekuju od drugih, ako mene pitate. Dejan će sad pročitati pismo koje je spominjao, a sve pa ćemo otvoriti prostor za debatu. Dakle, mislim da je važno sad da čujemo nove primere hrabrosti i ustajanja ili odupiranja sistemu, režimu, kako god. Kažu kad tako telefon nešto počne da se čudno ponaša, to je loš znak. Ali ovo je sve javno, tako da mogu i da slušaju ako hoće. Pozdrav svima koji nas slušaju. Evo, ja sam samo to hteo da podelim kao jedan primer jedne najavljene pobune, odnosno nečega što je u jednoj kući upravo koji su studenti pre nekoliko dana posetili i poslali izuzetno snažne poruke. Evo stiže pismo radnika RTS-a koji se obraćaju javnosti i rukovodstvu te kuće. Javnosti i rukovodstvu koje je po njihovom mišljenju izdalo profesiju i novinarstvo i dovelo do medijskog prostituisanja. Dakle, mi radnici produkcije Radio Televizije Srbije ovom prilikom želimo da se javno ogradimo od uređivačke politike koja je trenutno na snazi unutar naše medijske kuće. Naša posvećenost profesionalnom pristupu i objektivnom izveštavanju uvek je bila temelj našeg rada i smatramo da su te vrednosti ugrožene trenutnim uredničkim idejama i odlukama koje se donose u okviru naše kuće. Preskočit ću, smatramo da je sloboda izražavanja i prava novinara da rade bez političkog ili bilo kog drugog uticaja osnovni princip koji mora biti poštovan. Želimo da obavestimo javnost da se ograđujemo od uređivačke politike koja ne odražava naše vrednosti i profesionalni integritet. Želimo da svima izrazimo podršku, da takođe izražimo podršku svim studentima i mladima koji se bore za slobodu mišljenja. Smatramo da je važno da svi koji se zalažu za pravdu i istinu, uključujući studente, da budu podržani u svojim naporima za bolji i pravedniji društveni sistem. Očekujemo da će naš rad biti poštovan u nekoj budućnosti, da će biti omogućeni bolji uslovi za slobodno i odgovorno novinarstvo, radnici produkcije RTS-a. Dakle, jedno pismo koje još nije otišlo u javnost, ali koje kruži i za koje verujem da će uskoro biti u javnosti, a meni je zaista poslato da bih ga objavio, odnosno da bih ga poslao u javnosti. Ovo je neka prva javnost, prva prilika koju imam da to pismo
podelim. Također reći ću i to da smo mi u svim našim blokadama Takovske ulice u 11:52 posljednjih nekoliko nedelja unazad, mi smo to uglavnom radili petkom, ali i nekim drugim danima kada su nam se studenti bili pridruživali, odnosno mi njima, mi smo uvek imali prisustvo i novinara i tehničkog osoblja RTS-a. Tako da u toj kući postoje ozbiljne pukotine. Studenti sad imaju jedan jako važan zadatak, po mom mišljenju, upravo je pritisak na dve kategorije, da kažem, ispoljavanja ove kriminalne vlasti, javni servis i tužilaštvo. To su mesta na koja treba iz sve snage udariti i pokušati da se kroz pritiske dogode neke značajne i važne promene. Eto, to je što se tiče toga. Sada bi zaista otvorio prostor za širi razgovor, odnosno da se bilo ko od vas iz publike uključi. Dobro večer svima, hvala vam svima što ste došli i samo da se zahvalim svima na hrabrosti što su ovdje fizički i što su fizički na nekim drugim mjestima. Meni ogromnu nadu daju ove blokade iz suštinskog razloga zato što nisu centralizovane, nego su fragmentarne. Mi imamo više polja, kako kaže kolega, koje nisu označene jednim označiteljem, nego više polja koje imaju različite označitelje, koje iz tog razloga ne mogu biti uperene na jedan suštinski moment, nego na više momenata koje onda mogu da budu plodna svaka na svoj način. To je sve. I mislim da treba da se pokaže na koji način ta fertilnost može da proizvede nešto. Jer mislim da je zaista fenomenalno i jedan novom potpuni način na koji radimo politički aktivizam. Ja bih želeo da se nadovežem na ovo i zapravo da ti se zahvalim, Jovane, što tebi, a kroz tebe i svima vama, mladima, što zapravo svedočimo samom događanju života kao jednoj političkoj energiji. I mislim da si stvarno u pravu kada si kao razlog šta je različito danas u odnosu na ono što je bilo pre, kada si naveo da vi ne znate za drugo i da je vaša čitava egzistencija obeležena ovim. I to znači da zapravo vi, vaš je ulog sve ili ništa. I to nas podsjeća na razliku između života i preživljavanja, i mi koji smo stariji uslovljeni smo preživljavanjem, ali zapravo smo podsjećate nas da postoji život u nama i vaša borba, kao što si ti sad rekao, je radikalna u tom smislu što je telesna, odnosno onoliko je radikalna koliko ste telesno investirani, odnosno mi svi. I vi nam sada podsjećate nas da je život tamo gde smo telom investirani potpuno. I da, mislim da zahvaljujući vama se možemo svi podsjetiti da i dalje imamo života i da možemo živjeti život, a ne preživljavati. Tako da hvala vam za to. Mislim da je to politika, da, hoću da kažem da je to politika koju oni ne mogu da pobede. Politika samog života kao biološke činjenice. Mislim da Vučić, hoću da personalizujem, a mislim i na sve njih, ali hoću zaista da personalizujem njega, je užasnut činjenicom da se dešava život i da postoji život nakon njega i da budućnost pripada vama. A ono što je još užasnije jeste da sadašnjost pripada vama i još užasnije što ga možda opseda u noćnim morama je i da prošlost pripada vama. To znači da mu vi možete suditi, vi mladi čija je budućnost, klinci,
možete mu suditi svima njima za sve što su uradili. I slušajući sve vas, a najviše tvoju energiju, pomislio sam, imate pravo na strašan sud, na instituciju, političku, društvenu instituciju. Vi imate pravo da ustanovite sud koji će mu suditi za ono što osjećate za šta je odgovoran on i svi oni. U našem iskustvu odgovoran je za podsticanje genocida, a u vašem iskustvu odgovoran je za ubistvo, uništavanje, da. Hvala ti. Samo ako mogu da se nadovežem na ovo što je jako važno, što meni je uvek zanimljivo koliko se jedan relativno mali broj ljudi bavi uopšte činjenicom da su na vlasti danas ljudi koji su imali aktivnu ulogu u činjenju i promovisanju zločina 90-ih godina. Mi i dan danas nemamo jasan uvid u ulogu Aleksandra Vučića u ubistvo Slavka Ćuruvije. Mi nemamo jasan uvid u njegovu ulogu u stradanje 16 radnika RTS-a tokom NATO bombardovanja. To je samo par stvari koje ovako mogu da se navedu, ali ukratko ovaj režim, to nisu ljudi čije su ruke krvave od juče. To su ljudi čije su ruke krvave od poslednje decenije 20. veka. Dakle, to su ljudi koji prenose jednu bolest krvavih i prljavih ruku. I mi konstantno moramo upravo to što ste vi rekli da imamo u vidu. Mogu sad ja? Ja bih samo, kratko ću. Ja bih samo da se nadovežem na to što ste obojica rekli. Prvo na to da postoji nešto pre njih i posle njih. To je jako dobro što ste istekli. 2012. Znači to je za njih Anno Domine, godina gospodnja. Znači ne postoji ništa pre njega i ne postoji ništa posle njega, posle tog nepomenika. Zbog toga oni hoće da ruše most, zbog toga su srušili Hotel Jugoslavije, zbog toga hoće da ruše Spence, zbog toga grade one njihove građevine koje su užasne, zbog toga oni rade sve to što rade. Znači bukvalno ne postoji ništa pre njih. Mislim, to oni pokušavaju da urade i mladi su, recimo, posljednjih dokaz da to nije tako. Oni su velikim delom uspjeli da kupe stare i generalno starije generacije. U svakom slučaju, ali to postoji, razumijete, mislim, ja im komšiju kući koji mi je prišao jednom i rekao šta će biti ako on padne, on ne sme da padne, pa nama će ukinuti penzije. I taj čovjek, da se razumemo, mi sa takvim ljudima imamo posla. Ti ljudi veruju u to. Ti ljudi veruju da bez njega ne postoji ništa. Moj rođeni deda mi priča kako je on uvek za državu i kako on, ja mu kažem dobro u redu, ja podržavam instituciju i državu, ali problem je u tome što su oni poistovetili sa državom. I ja sam to njemu, mislim, ja ovo jako ukratko govorim, ali ja sam to njemu pola sata objašnjavao, posle pola sata objašnjavao, on meni kaže, pa ko ima vlast ima državu. I to je to, mi sa takvim ljudima imamo posla koji uopšte ne kapiraju koncept, ne znam, to nije ni demokratija, to je zdrava svest. Uopšte nema rezona, oni ne da samo ne mogu, oni ne žele da shvataju bilo šta drugo. Tako da to o čemu ste vi rekli, to apsolutno ima smisla i to je apsolutna istina. Sad sam zaboravio šta ste se nadovežili na to što ste vi rekli. Ne znam. Da, u svakom slučaju samo da završim time da, setio sam se. To što ste pomenuli ljude koji, oni još su od krvih ruku još 90-ih, nadovezao bih se na to činjenicom da ljudi koji su danas u institucijama, koji su danas na nekim pozicijama, znači na nekim javnim državnim funkcijama, nebitno kog nivoa i nebitno u kom smislu, to su ljudi koji su nekompetentni, to su ljudi koji su neobrazovani, to su ljudi koji jednostavno nemaju bilo kakvog kvaliteta najčešće da obavljaju funkcije koje obavljaju. I oni su toga svesni.
apsolutno čast izuzecima. Ali ako pričamo naravno o većini, to jest istina. Takvi ljudi, oni jesu svjesni toga da su oni došli na te neke pozicije, kroz stranku i sve ovo što se dešava. Moramo da budemo svjesni da ti ljudi, zašto oni nas gaze ovako kako nas gazi, zašto oni rade sve ovo nama što rade? Zato što oni da ne rade, da nisu na poziciji na kojoj jesu, nekom normalno državi, oni bi motali kablove. I oni su toga veoma svjesni i zbog toga oni će svoje pozicije da brane oružjem. Oni će to da brane oružjem. Znači, ne moramo uopšte da se zavaravamo. Ukoliko dođe do, da se ne izražavam kako nije adekvatno ovim situacija, ali ukoliko dođe do momenta da je sve se raspada, oni će da te svoje pozicije brane oružjem i tu nema bilo kakve diskusije, zato što pričamo o takvom režimu gde vladaju ljudi koji uopšte nemaju bilo kakve kompetencije da budu na takvim pozicijama. I to se sve vezuje i za te 90 i za ljudi koji su došli iz 90-ih i vladaju danas i za sve ostalo. Toliko od mene. Dobroveče svima. Ako sam okrenula leđa, oprostite, ali ne mogu, nekom moram dok. Samo ljudska bića imaju zakon. Samo ljudska bića imaju pisane zakone. Moja poruka vama je, pravite zakone koji će biti bolji od zakona kriminalaca koji sada vladaju. Eto, to je nešto što bih ja... svako odlaženje u bezakonje je opasno. Znači, ali ja vama ne kažem da poštujete ove zakone, nego da se borite. Imate tu briljantnih i pravnika, onaj mali 10,9,2 i tako dalje, hapšen i tako. Znači, borite se da pravite zakone koji će biti bolji od zakona ovih kriminalaca. Zato što smatram da vi zaslužujete bolje. Ozrena, ja mislim da vi niste slučajno. Vi ste ipak imali od koga da naučite. Kako god, neću da otvaram temu, velika je tema. 1991. godine, kada je sve ovo počelo, ja sam od 200.000 Vojvođana i Vojvođanki koji su otišli odavde. To je bio oblik protesta i tako dalje. Ja sam tada potpuno naivno, ko što verovatno vi još imate tu naivnost i nemate pravo na luksus da budete naivni, isto jedan od saveta. Znači, ja sam tada pitala Latinku Perović, koju pre nisam znala, ali smo se tada u tom dešavanju sreli kao i mi sada. Ja sam rekla, pa dobro, naša generacija, puno smo grešaka imali i tako, ali ovi mladi će to rešiti. Mladi, mislim, roditelje vaše, ne na vašu generaciju. Ja sam to tako zamišljala 1991. A ona mi je tada rekla, pre rušenja Vukovara, pre napada na Dubrovnik, pre Srebrenice, pre ratova, pre progona, pre pljačke, pre svega, pre smrti, ona mi je rekla mirno, kaže, neće Janja oni rešiti, neće imati od koga da nauče. Učite kad imate od koga da naučite i isto, ja imam potrebu da to sada kažem, mladi sami po sebi mogu da budu i na zlu, ovo kako si ti dao naslov, ali mislim, vas mlate, mladi ljudi, uglavnom. Vas privode bija, to su mladi ljudi, malo koju godinu stariji od vas, nisu to, ne treba to idealizirati. Mislim, Anu Lalić, pre koliko, već 3 godine kad je bio COVID, novinarku, 6 mladih, jakih mladića u civilu odvodi noću. Zašto samo noću? Night and Fog, pogledajte film. Zašto samo noću? Znači, odvode je, ona ostaje u zatvoru tu noć, na podu, na betonu i tako dalje. Znači, bez identifikacije, bez ičega. Mislim, to su, šta je to? To je Čile. To je Argentina. Gledajte malo filmove, pogledajte Argentina 1985. Učite se na tome. To je moja poruka, da učite iz tuđih iskustava, da ih ne biste ponovili, ne morate sve da platite svojom kožom. Ima ovde, puno je ovde bilo ljudi i pojedinaca, ne puno, nedovoljno.
koji su nešto radili, pa samo ono što je dobro od toga, što smo, ajde da tako kažem, mi radili, uzmite i stvarno poštujte zakone, ali napravite zakone koji su bolji. I ako može samo za kraj da kažem, što možda je opet moja naivnost, opet posle toliko godina, sada se radi međunarodni, u pripremi, već je ovde malo bilo nekih reči o tome, ja sam u to uključena, međunarodni krivični zakon, kao što je genocid konvencija napravljena, znači međunarodni krivični zakon o korupciji. Znači vaša poruka je sada došla, kako bih rekla, kao čudo, zato što se sada je u procesu nastajanja taj zakon, koji će, kako bih rekla, onemogućiti da se krvave pare, sad samo sažeto, da se krvave pare njihove pohlepne, da ne može više da odleti negde sa svim tim parama. I režimi, ja se isto, znači, to je nešto što recimo se uklapa u neki puzzle, u neko mozaično mišljenje, da i to se sada dešava na svetskom nivou, kakav god da je taj svet, ali mi nemamo drugi svet. Znači, taj se zakon donosi, znači da ja recimo opljačkam ovde, ne znam, oni svi govore o nekim milionima, trilionima, ja to ne umem više ni da iskažem rečima. Znači, ja ne mogu to što sam ovde opljačkala na bilo koji način, da to sad ja lepo odem, pa da se ja lepo živim negde u nekoj zemlji i tako. Ne, to više ne postoji. I tamo ćeš morati da daš dokaze otkud ti te pare. Mislim, naravno da je to početak, ali mislim da je jako dobro da je ta poruka, te dve glavne poruke po meni, ruke su vam krvave i korupcija ubija, s tim što opet morate da učite, korupcija je samo deo onoga što se u struci zove, mojoj struci zove bad government kills, ne samo korupcija. Neznanje, pokvarenost, pohlepa, loše namere, čak nekad i dobre namere, ali zbog neznanja, vi insistirate na tome, zbog neznanja se pretvore u katastrofu. Znači, i plus čitavo, to se zove tkivo nasilja i samo kratko, posljednju rečenicu, ja predajem i kad počinjem svoja predavanja, ja počinjem sa dve rečenice. Prvo je da je najstrašniji oblik nasilja je siromaštvo, to je Mahatma Gandhi, a drugo, stručna definicija, mi svi imamo svoje struke, stručna definicija nasilja je danas, znači ne samo ovo što mi vidimo ne samo fizičko nasilje, nego i sva ta strukturna nasilja, sistemska, loša država ubija i tako, znači, nego da je nasilje po definiciji situacija kada određena grupa, država ili kako god, ali grupa značajno smanjuje kvalitativno i kvantitativno očekivanja od života. Pa to su neke moje poruke za vas. Znači, nećemo tako da živimo, dosta. Dobro večer. U slobodnom, da kažem, ili slobodnijem medijskom prostoru moglo se osjetiti neko ushićenje nakon ovih studentskih pobuna. Međutim, moram priznati da je moja glavna briga večeras bila da li ću moći da uđem u prostoriju. Nažalost, iako ima ljudi, prostorija nije zablokirana. Zato nije zamerka nikakvu organizatoru, već više moja zabrinutost da suprotno tom ushićenju izgleda da postoji neki osjećaj urgencije u širem društvu oko svega ovoga. Možda ljudi misle da će sad studenti ili ne znam, opozicija, mada ne verujem baš za opoziciju, ali možda da će studenti da završe posao. Mislim da je ovo, ako je to u pitanju, to je onako opasna zabluda. Jer studenti sami to ne mogu da obave. Potrebno je širi društveni slojevi da se uključe i meni je jako drago bilo što su prosvetari objavili taj štrajk od 4 dana i da će stupiti možda i u generalni štrajk od januara. Međutim, kako da kažem, opet mislim da, sad nije mračenje, ali ako se ljudi, kako da kažem, ako ne shvate osjećaj urgentnosti, ako se ne uključe, to neće biti dovoljno. Fakulteti, univerziteti imaju simbolički značaj, ali poluge vlasti nisu tamo. Ovom režimu nije nikakav problem da puste ljudi da šetaju i da blokiraju saobraćajnice mesec dana, što smo već videli,
pa neće im tako biti sigurno problem i da univerziteti ne rade godinu dana. Mislim, problem im je, ali suštinski država može da funkcioniše. Pa čak ja se sjećam, ja sam bio drugi razred 90-ih kada je bio generalni štrajk prosvetara koji traja 2 meseca, ja mislim možda i kusur. Država je opet funkcionisala. Znači, ovakvi režimi, njima to nije problem. Mislim da je neophodno da se ljudi urgentno uključe i podrže studente u ovome, jer studenti su kao neki, kako da kažem, zdravo tkivo, još nekompromitovano uspeli da pokrenu društvo. Od opozicije ne mislim da nešto treba očekivati. Opozicija je nažalost prokužena. I zapravo čini se da, što kažu, mislim da režim misli da ovakve opozicije nema, da bi je možda trebalo izmisliti. Jer ne bi moglo, mislim da režim ne bi mogao bolju opoziciju sebi da smisli. To je ono što više nego išta pasivizira ljude. Pa čak, verujem i mnogi od nas ovde same, koji prosto nisu mogli da se nateraju u prošlosti da budu politički aktivni. Ostaće taj verovatno problem političke artikulacije. Znači, u jednom momentu stvari će morati da eskaliraju i morat će da se politički artikulišu šta će i kako da se radi. Bez nekog širokog pokreta to ne može da se desi. Kako je, ja ne znam, volio bi to ako neko može da odgovori kako doći do toga. Znači, kako doći do nekog širokog pokreta koji nije aktuelna opozicija, nego je široki opozicijni pokret sačinjen od studenata, prosvetara, pa ne znam, eto, opet na moje veliko oduševljenje i Kolubara, odnosno radnici Kolubare su podržali studente. To bi eto bio moj neki komentar, znači pitanje kako doći do tog pokreta koji mi se čini da je neophodan. Ja bih samo kratko, u potpunosti slažem sa tim što ste rekli. I to se nadovezuje na ono što sam bio ranije rekao, da ljudi moraju da shvate da ne treba samo da dođu da podrže studente koji protestuju, nego da sami izađu da protestuju i aktiviraju se. Tako se slažem sa onim što ste rekli, a kako doći do tog nekog omasovljavanja svega ovoga i zapravo mobilizovanja ljudi, mislim da je ključno to da zapravo ljudi koji rade u nekim sektorima koji su ključni za funkcionisanje jedne države zapravo se pokrenu. Ja mislim da mi do toga još uvijek nismo došli, ali ne mislim da je sve crno. Znači, imamo poljoprivrednike, imali smo advokatsku komoru gde se nadam da će stvari nastaviti da se razvijaju. Imamo prosvetare koji su stupili u štrajk, koji od januara, kao što ste rekli, kreću generalni štrajk. Nama je, na primjer, jedan od cilja da mi od tada istrajemo kako bi se to nastavilo. Ja se zaista nadam da će to nastaviti da se dešava. Znači, na svim nivoima. Mislim da je to jedan od načina kako da ovo zaista omasovimo i kako da zaista ovom režimu zadamo udarac koji nikada do ranije takav nismo dali. Da zaista dođe, da sve stane i da dođe do kolapsa. To je jedna stvar. Van toga ne bih ja niti mogao, možda čak niti smeo da govorim kako ili šta, jer mi kao studenti koristimo alate koje mi imamo. Mi imamo svoje fakultete, svoje univerzitete koje koristimo na taj način da mi pokrenemo ljude, ali tu odgovornost da ljudi, nebitno gde rade i nebitno šta rade, koriste neke svoje alate, to je nešto što oni sami trebaju da shvate. Da ne bude sve na studentima. Znači da koriste alate koje oni imaju, posao koji oni imaju, okruženje u kom se nalaze, kao što mi koristimo ono što mi imamo. Samo bih hteo da se nadovežem na to što ste rekli. Potpuno se slažem da je opozicija, ovo što mi zovemo opozicijom, u više navrata umela da jako razočara i da čak da ugasi nešto što je bio jedan autentičan građanski bunt. I to se nije desilo jednom, to se desilo više puta. Treba imati uvijek u vidu da jednu stranku čine i ljudi.
Nije stranka naravno nešto što je monolitno. I u strankama postoje izuzetno kvalitetni ljudi i možda neki manje kvalitetni. Ono što smo mi ovih dana gledali, evo recimo mi na Mostu, ali isto tako i vi u Novom Sadu i u raznim situacijama gde je opozicija nastupala vrlo srčano, mislim da je teško sada i pomalo i nepotrebno imati takav jedan kritički odnos prema opoziciji, jer se u ovom trenutku, i izvinjavam se što ću se možda ponoviti u nekim stvarima, ono što ja smatram da je jako važno jeste da se izbegne greška, da građani ili u ovom slučaju studenti, odnosno u ovom slučaju građani i studenti, dozvole opoziciji da u svojim nekim političkim platformama i u planiranju nekih svojih budućih političkih artikulacija, kako oni to kažu, svega što se dešava, dozvole da se to događa na osnovu partikularnih stranačkih interesa, jer upravo je to dovelo do toga da se neke stvari dogode potpuno mimo naših očekivanja. Ja sam isto bio stranačka ličnost u jednom periodu. Upravo nakon izneveravanja nečega što sam doživeo zaista kao izneveravanje, znači mi smo prošle godine, kao što se sećate, tokom velikih građanskih protesta tokom leta, ja sam 5 gradova obišao govoreći u gradovima da ne dolaze nikakvi izbori u obzir pre nego što se ispune zahtevi protesta. Ti zahtevi protesta ticali su se između ostalog i izbornih uslova i tako dalje i tako dalje. Preko noći se to promenilo, ja sam onda se negde povukao iz toga. Onda su došli ovi izbori na kojima smo imali više sreće nego pameti, odnosno režim nas je toliko spektakularno pokrao da je to prosto negde odjeknulo u javnosti i opet nam je to dalo neki vetar u leđa, da bi se onda dogodio 2. juni, da bi se dogodila opet podela u opoziciji, to podela između građana koji su se našli u situaciji da kažu da jedni druge nazivaju izdajnicima, da jedni druge pokazuju prstom i da kaže aha, ti nećeš, ti radiš za režim, ti podržavaš režim i tako dalje. Znači, gluposti neviđene kroz koje smo prošli, zahvaljujući nekim potpuno pogrešnim, slažem se, potezima opozicije. I zato ću da ponovim ono što sam prethodno, čini mi se, rekao, a opozicija mora da bude instrumentalizovana od strane građana i od strane studenta, a ne obrnuto. Dakle, nama je neophodna politička opozicija. Apsolutno je neophodna i zbog ovoga što ste vi nazvali kao dan posle. Dakle, mi moramo da pravimo, da već sada planiramo institucije, mi već sada moramo da planiramo neku strukturu države. Mi moramo da planiramo i neke buduće izbore u koje ja apsolutno ne verujem u uslovima koji sada postoje. Moje je predviđanje da se ovaj režim ruši na ulici, a da se tek nakon njegovog rušenja može ići na nekakve normalne i fair izbore. Eto, to je to. Dobro večer svima. Jovan je spomenuo, a i vi ste sad spomenuli da ćemo morati izaći na ulice u jednom momentu i da će režim svoje pozicije braniti oružjem. A moje pitanje je vrlo kratko, jel mislite da su mi spremni na tako nešto? Da je ovo društvo uopšte spremno da se brani ili da uopšte ide u neki kontranapad kada do toga dođe? Pa ovako, daću jedan primjer šta je u stvari država. Kada u Holandiji štrajkuje administracija, vlada je pala. Znači, nema oružja, nema... Dakle, kada mi shvatimo kao građani, kada ti ljudi, a mi koji se bavimo ovim već jako dugo znamo, uvek damo neku instituciju, da postoji neka osoba koju mi zovemo institucionalno pamćenje i ona zna sve procedure, ona zna kako da se nešto uradi i na kraju dana najvažnije je da znamo kako nešto da
uradimo. Znači, najvažnije je znanje i iskustvo. I dakle, ja sam da kažem da kada u Holandiji, znači, administracija štrajkuje. Ništa se ne pita, ni vlada, ni oni imaju kraljevstvo ili već šta. Dakle, potpuno, dakle, to je ono što nama treba da se desi. To je ovo što ja verujem da će ovaj motiv, ovaj pelcer, ove borbe u stvari da zapati i kod tamo nekih ljudi koji znaju svoj posao odlično, ali su u strahu jer ne smeju, jer imaju porodicu, jer ne smeju zbog prosto ne smeju da rizikuju tu egzistenciju. Dakle, ljudi su ucenjeni. I onog momenta kada oni osete da su malo sigurniji, kada oni kažu neću da radim, danas neću da idem na posao i neću da opština izda ni jedan više danas list. Ili kada ja kažem neću više da platim ni jedan račun infostana i neću više da platim ni jedan račun struje. Onda ćemo da vidimo kao dokle to može da, dakle, moj neki, kako ja to vidim, dakle, više ide ka tom nekom, zaista scenario oružanih sukoba je nešto što bi ostavilo jako velike posledice na ovaj jako traumatizovan narod. I to je ono što ja mislim da se neće desiti. I tako da taj neki institucionalni otpor u ovim uslovima, ma kako, ja sam nepopravljiva osoba koja veruje u te institucije, ali eto, demantuje me ova realnost već unazad, ne znam koliko, pa sam ja završila na ulici, ali ono što hoću da kažem, mi imamo tu moć. Dakle, ta osoba koja sjedi u administraciji sutra, ne znam, u budžetu, u službi matičara, koja sjedi, ne znam, u gradskoj upravi, može da ne ode na posao. I onda će stati neki proces koji je jako važan za održavanje ove vlasti, makoliko ona izgledala moćna. Ipak nisu tako moćni. Ali meni je ponovo, dakle, ista ta administracija učestvovala i u krađi izbora. Hoću kažem, dakle, čitav aparat, taj javni aparat je učestvovao u tome. To što je Janja rekla, ne smemo biti naivni. Tu sam htio bude kao to poslednje pitanje, ali da sada da možda da ne bacamo previše tema i da nekako ipak odemo što pozitivnije odavde. Ali mislim da je stvarno veliki problem dana posle zapravo šta raditi sa nama koji smo dugo navikli na režim, računali na režim i uz pomoć režima možda nešto dobijali plašeći ga se ili kako god. Ti si rekla, Dragoslava, ljudi su ucenjeni. Sve više ima ljudi koji misle nisu više ni ucenjeni. Koliko dugo može biti ucenjena da ne postaneš saučesnik? O tome se radi. I zato je to pitanje ko će šta braniti. I kad je rekao isto Dejan, ovo mora iz korena da se iščupa. Ne sme ostati ni jedan pelcer zla, ja kažem ne. Ali zato sam hteo da kandidujem i tu temu odolevanja zlu. Da li svi hoće nešto drugačije ili ne? I šta s tim raditi? Razumete? Da ne znam koliko sam jasan. I verujem da ima ljudi koji ne žele promenu, ne žele drugačije, samo i onda pokušat ću. Za mene je bilo neverovatno kada je Olja Bećković u Utisku nedelje pitala studenta sa Dunkosom Crnogorca Vuksanovića da li bi izlazio na izbore i ne. On je rekao, ja sam se toliko navikao sad na plenu, ja bi morao sa nekim da se posavetujem jer vidim da je to moguće. Da je moguće da zajedno mislimo, razgovaramo i odlučujemo. Ja mislim da je to nešto što ovom narodu u kulturološkoj, ja ne znam, kulturološko-političkom smislu jako fali, jer se ne neguje. Eto, hoću da kažem, kako mi da ubedimo druge da je bolje samoorganizovati se, da je bolje tražiti zajedno svoja prava, pritom uzeti u obzir potrebe drugih, a ne gledati samo svoj interes, svoju, konačno, tu famoznu, samo svoju porodicu, koja mi se neka čini da isto nam dođe kao neko zlo i balast u ovim našim, pa kako bih rekao, stvarno političkim
ja ne mogu političkim stvarno za ostalim društvima, ja ne mogu da zamislim sad situaciju još uvijek u Srbiji da administracija Ali vi ste rekli nasilje je, dali ste nam odličnu definiciju i postavili ste nasilje, jer siromaštvo je najveće nasilje. I dakle, kada sam ja rekla da su ljudi ucenjeni, oni su ucenjeni golim životima, a i Jovan je rekao zašto su ucenjeni, plaše se, kako će sutra, da li će imati, i tako dalje. Dakle, a ni to slučajno, jer mi smo narod koji je u ovoj situaciji, pored svega onoga što smo proživeli, naši roditelji sad već, mislim, nije tako daleko bio kada vi, šta je 100 godina, mislim, dijahronijski posmatrano. Pa mislim, šta smo doživjeli posle Drugog svjetskog rata, pa sad ovi ratovi koji su bili sad, evo ja kažem sada, bili su pre 30-40 godina. Dakle, mi smo navikli na to da ne tražimo i navikli smo da će biti gore. Dakle, i onda nekako, to je ta situacija. Ali ovo što ja sad vidim, daje mi nadu da će možda ta administracija da se, evo daje mi nadu ovo pismo koje je Dejan pročitao. Dakle, ja to vidim, da se ljudi, osjećam kako se ljudi organizuju i bude se. Jer kao, znaš, kao neće niko da se svrsta na kraju kraja sa gubitnicima. Tako da, u onom momentu, ja mislim da je nas više. I bez obzira šta izbori pokazivali, a oni ne pokazuju realno. Dakle, zato oni nama stalno i te izbore nutkaju kao, evo i sad očekujem da će neke izbore da nam ponude. Ali nas je definitivno više. Ne znam, mislim, moje mišljenje, ja lično nisam optimističan što se tiče te administracije i onda ću odgovoriti na vaše pitanje. Ja lično nisam optimističan oko te administracije iz prostog razloga, pazite, vi ste 2000. godine, kada je pao Milošević, vi ste imali i dalje veoma jedan značajan deo naroda i te administracije koja je do posljednjeg momenta tog Miloševića podržavala. Bez obzira na sve. A pazite, a taj Milošević, kakav god da je bio i kakav god da je njegov režim bio, on nije baš zašao u sve pore društva. I u svaki jedan procenat. Vučić jeste. Oni su napravili ono što su napravili oko izbora za parlament Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, nešto što je toliko sitno i nebitno i oni ni to nisu pustili. Znači, oni to nisu pustili, nešto tako sitno. To toko Miloševića nije baš bilo toliko tako. Ja mislim da kada je to bilo tako tada, mislim da pretjerano drugačije neće biti danas. To je prva stvar. A druga stvar, kao što sam rekao, da ti ljudi koji su u nekim pozicijama, baš zato što su nekompetentni, oni će to braniti oružjem, svi ljudi koji ili glasaju kako glasaju za ovu vlast, ili koji su nekim najnižim mogućim radnim mestima i glasaju za ovo i u ovome su, oni se ovoga srame. I sad sutra da padne ova vlast, oni bi se od toga sramili. Jako. I sad oni uopšte ne moraju da oružjem brane ovu vlast, ali dovoljno je samo da oni ostaju uzdržani ili da na neki pasivan ili verbalni način podržavaju vlast. To je dovoljno. Zato ja mislim da te institucije i administracija neće same od sebe se okrenuti ka nama. Zato što jednostavno nekad je strah i sramota veća od bilo čega drugog i do posljednjeg momenta. To je moje lično mišljenje. A da ne odgovorim na vaše prvobitno pitanje, da li su mi spremni za to? Mislim da jesmo. U neku ruku. Nikad vi ne možete biti, nikada vi ne možete biti totalno spremni na tako nešto. Nikad. Ali kada pričamo o nekim moralnim stvarima, o nekim, kako kažem, pitanjima zdrave svijesti i da li su mi kao društvo došli do te tačke da smo zaista spremni na tako nešto, da, mislim da jesmo. Lično. Ja bih isto se nadovezao, ja mislim da je ono na što mi treba da budemo spremni je pre svega jedna elementarna ljudska stvar, a to je solidarnost. Dakle, mi solidarnošću pobeđujemo. To nije neka floskula sad. To nije nešto što se samo svodi na neku parolu. Pitanje o tome da li ćemo se mi suočiti sa nekim streljačkim vodom u trenutku kada krene oslobađanje zemlje i gradova. Evo, ja sam proveo zaista nekih 1.5 mjeseca dana sada pred nečime što jako podsjeća na streljački vod. Dakle, to je
jedno neverovatno jedno prisustvo policije, naoružane sa štitovima, sa pendrecima, pištoljima i tako dalje. Ali možda će zvučati paradoksalno, ali meni je veliku nadu ulilo to kada sam video da oni na nas 10 šalju 200 policajaca. Da oni na nas 100-ak, kao što je bilo u subotu, eto, to je malo i kritika mojim sugrađanima koji baš se nisu odazvali jednom važnom pozivu, oni su poslali oko 300 policajaca, koji su u toku noći prvo došli da se vrte oko našeg kampa, da pokazuju svoja borna vozila, došli su sa hamerima, specijalne terorističke jedinice. Autobusi su se parkirali ispod mosta puni tih nekih zbunjenih ljudi koji pojma nemaju šta se dešava. Doveli ih tu da kao jedan buljuk policije stoji pred nama. Imali smo prilike i da razgovaramo s njima. Ja sam puno puta s njima, ne da razgovaramo, nego da im nešto govorite, a oni da ćute. Što su isto interesantni trenuci, jer oni baš i ne ćute. Oni ne govore, ali vam uzvraćaju pogledom. I verujte mi, koliko puta sam video te poglede stida, crvene kao bulke, ta lica. Poglede koji onako gledaju vas pa kažu, šta da ti kažem, ne znam, znaš. Ne kažu, oni ne izgovaraju, ali to se vidi. Neću da kažem da je to većina, jer to su ipak ljudi koji su trenirani da onako gledaju negde iza vas, iznad vas, pored vas, kroz vas i tako dalje. Ali osjeća se to, osjeća se da vi kao prvo vidite jednu potpunu psihozu režima koji je u stanju da pošalje toliku silu, dakle da oni nemaju pojma više šta rade. Oni više ne znaju šta da rade protiv nas 10, a kamoli protiv nas 500.000 kada jednog dana, ja se nadam da taj dan nije daleko, izađe na ulici. Eto. Ako je to, moje moderatorske i organizatorske ambicije su zadovoljene. Hvala vam i polako ne izdisaju. Možemo nastaviti da razgovaramo i posle. Hvala vam svima koji ste došli. Hvala vam svima koji ste nas slušali. Hvala vam svima koji ćete gledati. Objavit ćemo ovaj razgovor. Hvala naravno našim sagovornicima. Svi nešto rizikujemo sad razgovarajući javno o ovome, ali kako drugačije. Mi imamo ovdje devizu CK13, hrabrost je zarazna. Svi treba se zarazimo studentskom hrabrošću, ne njihovom hrabrošću. Hrabrost samo može biti naša. Neka svako od nas vidi šta je tu, u čemu treba da bude hrabar u ovom momentu, u ovom trenutku za ono što smo rekli da hoćemo, treba da se dogodi, a to je da se smeni režim i da se smeni režim i da promenimo nešto da bismo počeli zaista da živimo, a ne da tumaramo i provlačimo se kroz blato. Toliko, hvala vam.